mamu, ima tata. Sa, pa Anu ću da vodim kod Sergeja i Alekse, to su njena braća, to su moja prva deca, koje da duše nisam rodila, ali su moja prva deca, tako da će oni biti zajedno. Farbanje jaja, sve po redu. Kako stigne, zato što stvarno, ali ne, hoću sigurno, ali sad da li ćemo to nešto da baš da baš bude, ali ono, čisto radi da ispoštujemo običaj, to da, da, hoćemo. U pojedinim muzičkim takmičenjima dešavalo se da učesnici napuštaju zbog drugih komentara. I sad zanima me kako vi posmatrate na to gde je granica između konstruktivne kritike i uvreda i koliko to demotiviše. Mislim, ja to ne znam. Ja ne znam ni za jedan slučaj da je neko napustio. U Zvezdama Granda, neki dan Delika, Anastasija, i Čuru. Ja to ne znam, stvarno nisam pratila, tako da ne mogu da komentariš. Ali šta mislite ovako generalno, ne moramo da se konkretno, zato nisam rekla ime i prezime, ali uopšteno, da li nekako bi stariji trebali da povedu računa kakvim komentarima, jednostavno kada nešto vredno kod mladih, da ih ne demotivišu nekako? Pa to su sad sve različite neke metode, znaš, kao neko ima ovakav pristup, neko ima ovakav. Svi smo mi različiti, kao i deca što su ili odrasli ti mladi ljudi. Neko će prihvatiti oštru kritiku, neko nije spreman za to. Prosto nema sad tu nekog pravila, znaš. Drugačije je sa decom opet ipak mislim da treba biti malo, naravno, malo više pažljiv i obazriv, ali sa odraslima tu su gde su, valjda svojom voljom, dovoljno su odrasli, znaju šta ih čeka, pa sami su to birali. Komentarišem hapšenje za elitnu prostitutku. Ja, ne, to ne komentarišem, stvarno. Marijana, moram da primetim da si liniju dovela do savršenstva nakon porođaja. Još 5 kila. A koja je tvoja tajna? Nema tajne, stvarno nema. Imala sam sreće, eto, nemoj da neko misli da sam nekim stvarno neke rigorozne dijete, da sam se nešto mučila, ne. Stvarno, samo sam se probudila jedno jutro i nisam imala 12 kila. Kao srećnica. A jel treniraš možda? Ne još. Marijana, rekla si u septembru se vraćaš svom poslu. Šta možemo da očekujemo od tebe? Pa ne mogu to još da kažem. Neki novi projekti? Pa, mislim, saznaće se već kad dođe vreme. Pretpostavljam da je gluma u pitanju. Ništa neću da kažem. Dobro, htjela sam da te pitam, mnogi su priželjkivali kad su videli sliku Ane Mikajlovske i Milana Kalinića da ih ponovo gledaju u nekom projektu zajedno, pa sam htjela tebe da pitam da li bi volela da sutra, eto, opet radiš neki program, neki show, da li bi volela da se vratiš tome? Naravno, vrlo rado, da, kako ne. To bih sad iskreno više volela, baš sam malo rekla, to bih pre sada radila nego na primjer da snimu serije ili da se vratim pozorištu, jer to je mnogo vremena, mnogo dugo vremena, dnevno, sati se potroši na snimanjima ili pozorištu u nekim probama. Televizija je opet drugačija, u tom smislu manje ti vremena oduzima, a vreme meni sada je dragoceno, tako da pre bih se iskreno vratila televiziju. U kom konceptu sada sebe vidiš? Ponovo kao neki zabavni televizijski šov? Pa, samo zabavni, samo naravno. Da. Bitno da se ti nama vratiš na ekranu, jer nedostaješ. Marijana, stiče se utisak da ti je, da nekad baš ti ovo ne prija kad te novinari, ovako, kad smo svi tu, jel ti je ovo najgori deo posla, zapravo? Iskreno ti kažem, znaš šta, nije da mi ne prija, ali samo, ja sam jako impulsivna i kad neko mi postavlja neka pitanja koja me nerviraju, to se vidi na mom licu. To se vidi, zato i pitam. Ne želim i ne umem to da sakrijem i ne znam kako da ti kažem, a na neka pitanja stvarno mislim da su nepristojna, a na neka mi je prosto neprijatno mi je da odgovaram. Znaš kako ti kažem, sad me neko pita kada će drugo, ti me pitaš kada će drugo, ko si ti čoveče, zašto tu da pričam s tobom, izvini, ne mogu, znaš, nije sad kao da neću, nego mi stvarno mi je neprijatno. Mislim, to bi, kad me pita prijatelj, njemu mogu kaže šta me to pisaš, šta me to pitaš uopšte, no? A pogotovo sad vama, kako da kažem što... Ajde, dobro. Dobro, shvatili smo poruku. Da, eto. Samo je to u pitanju. Hvala ti. Hvala puno. Tanju deteta. Da li ti nešto uopšte? Ništa, mi ne pada teško. Još uvek je sve pod kontrolom. Kad si se potpuno navikla na ulogu mame, jel te beba budi ili te remeti? Ne, beba mi je mnogo dobra, spava od 10 do 10, tako da stvarno imamo sreće. Probudimo se tako između 10 i 11 i ja kažem, evo mi smo sad ustale, ljudi ne mogu da veruju. Kaže, sad, jer ako sad, na duše, okej, budimo se oko 5-6 jednom da jede i to je to, ali stvarno imamo sa našom bebom sreće, tako da smo super. Ko vam najviše pomaže? Pa, niko, mi se možemo sami, mi smo super.
super roditelji ovaj, i kako se zove, ja sve mogu u stvari sama, Miloš radi, ja ne radim, tako da stvarno imam ovaj, i vremena i snage i volje i želje, ali ovaj, kad eto, nekad treba nešto da se obavi ili da se ode nešto, da se malo ja ovaj, prošetam sa drugaricama, da, što da ne imamo, ljudi imamo devojku koja čuva, tako da ovaj, to je zdravo i za mene i za bebu. A reci mi, kad si, mislim, li si planirala uskoro da se vratiš na posao? Ne, nikako. Toliko mi je dobro. Pa ne, pre jeseni ne sigurno, zato što ovaj, nema potrebe, stvarno, taman, evo sad će leto i pauza letnja, tako da tamo od jeseni ću da razmišljam, pa da, da. Budući da si, što kažu, novopečena majka, koliko bi deca volela da imaš ovako u budućnosti? Ja, to su da tako je... neka pitanja, znaš, kao kad sam bila ono, u osnovnoj školi, pa smo radili one testove, koliko ćeš biti mama s 25, koliko ćeš se uditi s 25, koliko ćeš imati dece troje, mislim... Ne, budući ti je beba dobro, slušate... Pa, ne, znaš, to su neke stvari koje, ono, malo pre sam rekla, to su pitanja koje, znaš, ono, kada ćeš prvo, kada ćeš drugo, ma dajte ljudi, ono, kao do ovde više s tih pitanja, mislim, stvarno, tako da... Pa će biti stroži roditelj ili ćeš ipak razmaziti? Ne znam, znaš, to su stvari koje nisam razmišljala. Ako mene pitaš, u teoriji bih volila da budem najblaža moguće, kao da sve može. Ovaj, ako je suditi po kućićima kako njih vaspitavam, ovaj, verovatno ću biti najblaži mogući roditelj na svetu. Kao kuće, ako ne mogu da udarim nikada, osim jednom, ono kad je pojela, ne znam šta je pojela na ulici, ovaj, ne, moji su kućići tako. Pa oni su mali, bezopasni, znači nema potrebe. Često mi kažu, kao što i kao nisi dresirao, šta da dresiramo tezdare, šta će pa da urade nekome, ono, to su ti kućni ljubimci, samo da ih držiš, maziš i paziš, tako da pretpostavljam da će tako biti i sa desom. A kako malena reaguje na kuće? Ne reaguje. Ne, oni skoče, tu njuškaju, ližu, ona ne, ona bukvalno ne reaguje još uvek. Ali jedva čekam da počne da ima, da. S njima reakciju, to bi baš voljela da se lepo slaže. Koje su vas u dinama?